poznati smo kao zemlja nadarenih i inovativnih ljudi. Mnogi od njih pronijeli su srpsko ime i srpsko poreklo širom sveta. Tako je bilo u prošlosti, tako je i danas, ali njihov put od zamisli i ideje do priznanja, realizacije, ostvarenja i priznavanja od strane nadležnih njihovih zamisli i ideja uopšte nije lak. Kako to izgleda danas? Kakve su iskustva jednog savremenog inovatora? O tome nam u ovoj emisiji priča gospodin Radojica Paunović, inovator iz našeg kraja, iz Male Plane. Dobrodošli. Hvala, bolje vas našao. Kad kažemo inovator, to odmah asocira na nešto što ste osmislili, primenili u praksi, ali rekla bih da je taj put dug i trnovit do same primene. Da ne pričamo o priznanju raznih relevantnih ustanova i zavoda. Od kad se vi bavite inovacijama, od kad ste osjetili tu potrebu da nešto osmislite, popravite u postojećem svetu? Pa i pre jedno 5 godina, ali težnja je bila celog života da nešto napravim što nema. Znači, to je težnja bila. I ja sam bio talenat za rad. Ja sam sve radom to postigao. Talenat služi samo za start, a inače posle sve rad. Pa da, to čuvena ona izreka, 1% talenta, 99% rad. I dobro znaju mene mnogi u Srbiji, ja sam i majstor karate sporta, vodio sam tu i klub, povremeno kad. I to je tako išlo. Dobio sam jednu zahvalnicu, pokazat ću vam posle, za sport. Dobro, u Palanci. Ovaj, to delio. Prošle jeseni smo imali veterani na Kiseljaku. I to niko nije ispratio od ovih naših rukovodica isto iz opštine. Mislim, a ljudi, došao mi doktor Mirašinović iz Minhena, došli ljudi iz Australije, to je stvarno, mislim, nešto, kod nas se nešto ćuti sve, nešto. I s ovim imam krvne muke, poslao sam ja ovo sve Nenadu Popoviću, ovome ministru za ovaj, tu energiju. Moja energija čista 100%, zelena, znači, napravio sam taj kalorifer. Greo sam hotel Kiseljak, što me snimao baš Prica, ovaj, i on je moj kolega karatista. Ovaj. Tako da sam napravio taj kalorifer, koji može da greje 15 stana, sa 18 kW, a sa od manje kW da klimatizuje. I uradio sam jedan generator, pokreće elektromotor, trošim 5 ampera, dobivam 20 po fazi, istu energiju. To je sve u funkciji i evo, ljudi su mi dali sveta. Dosta, 5 medalja, 4 zlatne i 1 bronzanu su mi dali naši. Pretprošle godine na Tesla Festu. Dali su mi bronzanu, jer nešto nisu dali zlato, šta znam. Jer ja kad odem tamo, ja njima smetam. Oni imaju spisak kome dele medalje. I ja kad se pojavim, neki iz Male Plane nepoznati, oni se šutnu negde tamo u ćošku neku i eto. A zašto ali mislite da je tako? Tako da li se, mislim, zašto mislite, da li imate neko objašnjenje za to? Da li se neko istinski posveti proučavanju toga što ste vi uradili, ili mislite da postoji jedan spisak ljudi koji... Od naših niko za sada ništa. Niko ništa, postao sam ja Nenadu Popoviću, postao sam i TF-u, ne znam, izvao sam i u proceduri ove sekretarice to i više ne mogu da zove, sramota me više, da vam kažem pošteno. E, ne znam, šta se to dešava sa našim, a ovamo jednako proklamiraju, evo sad, kad sam juče slušao na televiziji, 70 miliona evra ima za te obnovljive energije. Da. Ja vam kažem, evo sad razvijam i vetrogenerator koji će da nose planinari, koji će da greš kuću, duva vetar, greš kuću, imaš pravi struju. Pa me razumete?
Da. Ja sve što smislim, znači to je, u funkciji to radi. Moj generator je težak, ukupno 300 kg, to je mašina, a kalorifer 150 kg, to je mašina. To je rada, ja sad pravim, recimo amaterske radi profesionalno. Ja nemam, ja sam bio monter po terenu, moja radionica je skromna. Ja nemam strugove, nemam glodalice, to sve pravim na drugu stranu, te remerice, ta čuda. U drugim radionicama? U drugim, da bom. Nemam ni sredstva. Penzija mi mala, 18.000 primam, odbio mi nešto, šta znam, pica i Boga. I to će da prođe, da će Bog. Tako da, borim se, eto. Evo, šta sam sve podobivo. Pa neka gospođa objasni to. Jer ja sam hendikepiran sa govorom. Pre 3 godine se operisao kancer. Pa bi pozdravio Jovicu Milovanovića, profesora doktora koji me operisao. Toliko se. Kad vi počnete, imate zamisao, kako ide taj postupak? Imate ideju, nešto vam klikne, nešto bljesne u glavi? Kako to izgleda? Pa sad ću da vam kažem. Taj proces. Jer ja pravim, evo, vidite šta ste pročitali, nemoguće, moguće. Pa si to nema u kikama. Evo ja ću da pročitam šta je spisak roba i usluga za koje je žig priznat. Vi imate žig, isprava o žigu i registarski broj, znači kao inovator, jel tako? Strujni generatori, generatori električne energije, aparati i instrumenti za proizvođenje, prekid, transformaciju, akumulaciju, regulisanje ili kontrolu električne energije, transformatori za struju, aparati za grejanje, grejači vazduha. Da. To je znači spisak. To je za sada. Za sada, da. A vi radite i sad radite. Sad radim vetrogenerator. Evo. Objasnite vi nama sad kako to ide kad vi razmišljate o tome. I kako dalje, što prebacujete na papir, na crteže neke... Pa nemam ja to sam. Nemate. Iz glave sve. Iz glave? Da, da. Nemam ja crtež ništa. Ja samo, kad vršim merenja, kad se ja simuliram, recimo, taj kalorifer kad sam, ja sam simulirao sa kalorifer, ovaj, postojeđe 9 kilometra. Prostorija je 107 kubika, tako prostoriju. Ovaj greje sat vremena, sa 9 kilometra. A ja... Sa 5 minuta i jedan, sa 5 minuta sa mojim kaloriferom i 1 stepen više. Znači koliko je to, na ovo to izlazi, tek treba da se to baci malo na matematiku. Znači, od skoro 10 puta sa vazduhom imam između klasičnog kalorifera i kalorifera moga. Jer ja pravim i grejače. Ja sam morao da razvijem moje grejače. Ne, ja ne koristim ništa. Ovo što postojeće. Ne, samo... Sve sami. Sve. Ne. To su trakasti kantali, debeli. 70, to su iz ljudi struke. To je oko 70 kvadrata. Da. A ovi 3, pošto je veza u truglu, su po 20 kvadrata presek. Mi u struji radimo presek sa kvadratnim milimetrima. To znaju ljudi struke. Pa da, ali ima nas dosta koji nismo iz struke i potrebno je da nas interesuje kakve bi to uštede bile, šta bi to značilo u praksi. U praksi je ogromna ušteda. Pa kažem vam, mogu da grejem 15 stana. 70-80 kvadrata uopšte nije bitno. Sa 18 kilovata, a leti klimatizujem sa manje od kilovata. Samo isključim rastavljača od rijača i on klimatizujem, ne razumem. I sad kakve bi to uštede bile? Ogromne. Pa gledajte, recimo kad greš stanu od 70-80 kvadrata sa 2 kilovata. Ne razumete sad? Ogromna. A da li nam je u interesu sad ono drugo pitanje, da ne bude teorije zavere, da li nam je u interesu da trošimo manje struje nama običnima ili nekome drugom, ili da trošimo više struje i drugih izvora energije? Pa gledajte ovako, ne znam. Tu će da budem neki sukobi. Interesa, verovatno. Ne razumete. Jel mislite da je možda i na tom planu neki problem? Ali, evo, ja imam informaciju, imam druga. U Stuttgartu. Cijela Nemačka
se greje sada na struju. Uklanjaju se termo, nuklearne elektrane se gase. Ima solarna i vetroparkovi. Znači, struja je samo energija se na 100%. I to se prelazi. Tako da su ta ogromna sredstva odvojena za te stvari. Da treba država da stane malo iza mene, ko će kolije. Moje ide po svetu. Sad je bio u Tel Avivu, pa ide u Katar, pa ide u Dubaji, pa ide u Lisabon. Već traže me Rusi, Kinezi. Javljaju se. Kako vi to... Da li možete sami da ispratite sve to, kome se treba javiti? Ne treba ni očekivati da se ministar sam javi, jel tako? Nego postoje sigurno neki drugi putevi, neko ko pre njega može da pogleda te vaše predloge, to što projekte koje ste podneli. Da. Slao sam na 3-4 mjesta, ne znam, javiš. I niko mi se nikad nije javio. Da. A da li u tim vašim udruženjima imate vi sigurno kolega po celom svetu i u Srbiji, sigurno ima. Bio je Zavod za patente, pa za zaštitu intelektualne svojine. Ja, ništa. To su sam dobili kraj. Ali imate sigurno kolega, ima sličnih ljudi koji imaju iste interesovanja kao vi. Da li ste međusobno povezani? Da li postoji neko ko zastupa vaše interese? Pa evo, zastupa. U zemlji i u svetu? Ne, u svetu, a u zemlji nema. Nema. U svetu imam, evo. 126 zemlje sveta. Ova firma Inventarium. Ovaj, evo, to. Evo tu, piše. Mm-hmm. Ukucajte pa će da vidite. Mm-hmm. Da me razumete. Mene sa Palanku i mene 126 zemlje sveta. Ovaj potpredsjednik, predsjednik taj, Lopez, evo ga, on me promoviš u svetu. Kao vaš menedžer, jel? Ne, on je za to i zadužen. On je prošle godine iz Kine došao pravo na Tesla. Interesuje me kako to funkcioniše. Da li vi morate da angažujete nekoga, menedžera, da vas zastupa u svetu, ili postoje ljudi, da, sami su me prihvatili, koji prepoznaju kvalitet, vrednost toga što ste uradili? Da, vrednost. Pa kažem vam kako su me najavili. Čovjek koji je od nemoguće... Gde? Pa sada kad sam dobio ovo... Zatrag, gde se to događalo? To se događalo u sali Savski venac u Beogradu. U Beogradu, a dodeljivanje medalja je bilo u vili Jelena na Dedinju. I kako su vas najavili? Pa najavili su mi ovako, čovjek koji je napravio od nemoguće moguće. I onda na engleskom i na srpskom. Mm-hmm. Tu su bili akademici iz Rusije, recimo akademik ruski koji je među 10 za nuklearnu energiju u Rusiji. E sad vi shvatate, kad smo kucali njegov link, to je čudo Bože, šta je čovjek. Dok ovaj Lopez, on je iz Kine predsjednik, to ono 8 zlatih medalja kad ti dobiješ u Kini. Onda shvatite ko je on. On je jedini što ima u muzeju Nikola Tesla u Beogradu da otvori i da uzme šta god mu treba. I sreza. Koliko je čovjek od poverenja. I ima titulu barona. Znate, stiče se utisak kad mi tako i čitamo u medijima, u novinama, o ruskoj i medicini, kažu alternativna medicina, kao jedna paralelna stvarnost da se odvija, tako vjerojatno i na planu nauke. Vi radite, stvara se mnogo toga, ali nije priznato. Šta vi mislite da je problem? Kako je u Rusiji? Pa u Rusiji ne bi me pustili. Da sam tu u Americi, ne bi me pustili. Ti zadnjem sad obavljam. Dok to ne reši. Kao Tesla? Pa ja sam poremetio neke zakone. Šta ste poremetili? Pa poremetio sam. Pa niko u svijetu nije dao manje da dobije više. Nema. Istu energiju. Vama to jasno. Došli su do 98%, 101 nema. Gledali smo na sajtu. Ima preko 20.000 generatora što su pokušali. Ali kao moj nema.
Ajde još jednom mi objasnite, evo, eko generator, ja imam ovdje, malo ste nacrtali ovako pojednostavljeno za nas koji se ne razumemo, ulazna energija. Ulazna energija 5 ampera po fazi. 5 ampera po fazi. Crna kutija. Kutija. Dobro. Izlazna 20 po fazi, tačka. Kraj, nema će. Jednostavno. Prosto. Ja tako radim. I kako to sada nikome? Pa ne znam. To nije. Ne znam. Bili su mi iz Beograda jedan akademik, moj rođak, i doveo je kolegu, isto, sa fakulteta, Zoran, ne mogu se setim, u penziji su. On je predao na fakultetu. On je energetičar, kao ja što radim energetiku. Samo što ja nisam profesor, on profesor. Prvi put mi smo gledali kalorifer. I pokazivao sam im da sam napravio samo generator. Ali ja sam napravio prvi put namjerno mali gubitak. Da bi ja saznao njihovo mišljenje. Pa oni meni kaže, pa to je bila Nobelova nagrada. I ja im kažem, za mjesec dana dolazite. I stvarno. Ali ja sam sve to zatvorio sad oni i ne znam šta sam ja. Onda bilo zvore, sad sam zatvorilo. Nema, crna kutija sam. I oni, ja ne imam profesionalne instrumente, to meni cijel svet, su nemačke proizvodnje. Znači, nema to prevrat, to se beri, ulaz, izlaz, kraj, gotovo. Ali oni su mi tražili da ja njima to otvorim. E, ali ja nisam htio da otvorim. Rekao sam i da mi je žena mnogo stroga. Ne da vam žene. To je moj malo i šale, pa mora. Da. Mora tako, pa jeste. Pa kako? Ja to radim u 68. godine, 5. augusta. Sam počeo da radim u petak. E sad vi shvatite. Zapamtili ste i datum? Sve pamtim. To je nevjerovatno. Vi znate šta su kate u karate? Znam. Pa ja sam terao moj učenik da radim unazad kate. Pa si radiš sve zadano napred, pa sad radiš unazad. Da bi radio i mozak. Pa da. Pa meni je i to mentalno od toga došlo isto. Jer čovjek kad je mnogo spreman fizički, on je i umno mnogo jak. To da znate. Jer sve ide iz glave. Jer u karate je ogromna stilizacija pokreta. Nije to jednostavno. Da probate pa da vidite kako to izgleda. Nije to tako. Jeste kad vi gledate onaj radi salto lago, a uđete u salu da probate. Da, pa bolje da se ne proba ko nije pripremljen. Ja uopšte nisam svestan, znaš, reku, šta oni me sad meni ovo dele. Zar oni to stvarno ne znaju, majke? Ja uopšte, kao da ništa to nisam napravio. Tako se ja osjećam. Jer je vama to normalno, živite s tim, jer tako da to je vama... Prvo, moji kolege, drugari, prijatelji, imam ja mnogo saradnika moj. Neki su me, ej, rade, imam te proglasa, si lud, plesao, šašao. E da li ima toga? Kako sredina reaguje? Ima neki ćute. Pozvao sam ja tu i Novicu Marinkovića iz direktora distribucije, pozvao moje drugare, isto. Kad sam ja to pravim, ja kampanju lepu, pa kupim 5-6 kila roštiljko, najprosto jade, pije, lepo. Na srpski način, domaća rakica, sve to ide redom. Volim ja to. Kaže Novica Marinković, kaže 2 i 2 više nije 4. Zaista ste pomerili neke zakone i standarde. Da, dobro. E, sad je pitanje kako zvanična nauka i institucije reaguju. Pa kažemo, hoće da vide, ja to ne dam. A ne da ti da sedi. Pa kako mislite onda da... Pa ne može, ako platiš, ako se dogovorimo. Pa kako da mu dam? Pa nemojte, molim. Mislite da bi ukrali patent vaš? Pa kako se krade čudo? Jel da? Pa da. Pa nauka, imate ljudi koji zoomira ovako, pogleda, ne treba mu kompjuter, ne treba mu ništa, sve. Znate što radi Kinezi? Sa takim stvari. Amerikanci izbace neku, recimo, štampanu ploču i nema snimanja tu. Pa imaju ljude koji snimaju... Imaju fotografsko pamćenje. Ovi dok su došli do Amerike, ovi pustili prodaju već. Svatate. Čuda, to je najveći rat oko toga. U svetu. Da. Pogotovo ovo energetsko. Naravno.
sve je skuplje, izvori energije i izbacuju se ova čvrsta goriva, tako zbog zagađenja vazduha, mora da se pređe na druge energije. Da struju, da se greje. I probat ću da napravim i taj perpetuum mobile pravi. E, kažete nam, tu su se lomila mnoga koplja, mnogi su živote svoje uložili u to da dokažu perpetuum mobile, znači radi... Ja nemam sredstva, ja bih ga napravio. Prosto, sa mesec dana. Treba li možda jednom? Destino ide, evo. Napravim. Smen. Evo, ova se emisija gleda. Smen da se gladi. Širom Srbije, možda će neko da se zainteresuje i da vam pomogne. I šta bi, ovaj... Pa može. Ja sam vidio da može. Mislite? Da. Pa nikoga nije napravio. Pa ne, pa i ovo. Niko nije napravio da dama i dobije više. Nema. Evo, gledali smo 20 i nešto hiljada generatora, ali komu i nema. Razumete? Pa evo neka. Gospodin Popović, on je zadužen za to. Za te inovacije. To je ministar za, da. Jeste. Inovacije, dobro. I razni drugi tu postoje, osim ministarstava, pomenuli ste i... Rudarstvo i energetika, i njima sam slavo. Ne znam. Možda i za zaštitu životne sredine, za ove nove vetrogeneratore, ako... Pa dobro, ja pravim moj vetrogenerator. Da, aj mislim možda... Moj vetrogenerator, recimo, nosit će planinar. Nosit će ga i na lezima da mu se okreće. I da ga gre, da se ne smrzne. Postavi šator, a tamo duvaju vetrovi stalno, tako? Pravit će se mali od 100, 200 vati, 500. I da ne bude težak, naravno. I da ima lagani materijali. Da bome. Usuši po šator, duva vetar. Napravi se nosač i fiksira se kako treba. I ti imaš sa 200 vati, možda se greš, možda pržiš jaje. Možeš da kuješ čaj, razume. I... Da se izbjegnu one životne opasnosti u koje... Pa to radi, i to da bome. Reći, možda hodaš i da se greš. Razumete? 100 vati tam gre. Ja se grefem. 100 vati sučiš kosu, jer gre. Prosto. A kako ide sad taj postupak? Vi ste dobili neka priznanja za određene proizvode. Dobili ste uopšte za inovatora godine, za uopšte bavljenje inovacijama u ovoj sferi. Strujnih generatora i generatora električne energije. A kako uopšte ide taj postupak kad vam se prizna, na primjer, do neke konkretne realizacije, da do primjene u praksi? Pa evo, šta je potrebno? Pa potrebno je novac da se počne pravi. I da se ugrađuje. E tu sad potrebno još nešto, još neke dozvole, još neke provere, potvrde. Pa ne verujem. Kad ste pomenuli sad lagane materijale i to treba ispitati... To pa sad testira, posle pa to je. E da, pa ta testiranja. Pa testva, da, dobiš certifikat. I ko to radi? Pa Zavod za intelektualnu svojinu. Svojinu, oni sve radi. Znaš, i recimo taj, ja što napravim od toga, stavim taj moj žig i broj žiga i upišem u knjigu, ti napraviš, ja te tužim. Aha, dobro. I platiš. To je vrlo osjetljiva oblast, ima mnogo i zloupotreba, ali retko se pojavi nešto ovako spektakularno u javnosti, da je priznat neki nešto inovativno dorađeno. Ja sam na Tesla Festu, imam vizit kartu od tog čoveka, on je u Americi, ima desetak pronalaska i već tamo dobiva novac. On je napravio uređaj koji hvata munju i skladište energiju. I sad ovi naši, ja sam baš tu preko puta njega, bo je bio moj štand na Tesla Festu. Isto i on dobio bilet ovaj za doprinos Tesla Festu. Eto, tako znači ništa. Za učešće, za to što ste se pojavili, pokazali nešto, prikazali. Pa kada sam bio na radnu akciju da gura okolice tamo. Pa jeste, gospod. Nažalost, tako je. Mislim, niko ništa znači. E, ne znam, kažu da je Beograd mnogo ozbiljni. Sa tim. Tu idu, kaže, 5-6. Profesor, doktora. Komisije. Komisija. Ovaj, Miroslav Pršatelj, što je on poveo jednog? Čovjek koji iz neke oblasti tamo,
pojma o energetici, o struji. Ali ovaj profesor, on je to verovatno diplomirao na Titovoj misli na razvoj elektrotehnike u Jugoslaviji. Mm-hmm. Koliko sam ja, kad on meni rekao da ja ne znam da merim, ja merim 4,5 kW, kažem mu da date 3,0 i dobijete 4,5 kW. On se okrete i kod, kaže, ne znam što meriš i ode. Evo, ali gledao ovaj Lopez, mm-hmm. i tu odmah me ljubio me ko mlada nakonče. Pošto čovjek nije mogo da... Ima se uvete, nije, to je delo. I odmah mi dao medalju. Uporom mi za medalju tamo. Na Tesla Fest. To ste dobili od? Od njega. Od tog... Imam papira. Da, da. Čelim... Ima nekih papira i kod mene, dobro, nije važno. Sve je pokriveno, da, dakle, da. Papirima. I svaka medalja. Ovdje sve ima. Evo, akademije nauke. Ja sam ušao u Akademiju nauke Evrope. Mm-hmm. Unapred su mi dali medalju. Jer ne mogu prve godine. Ja sam nominovan za akademika Evrope. Razumite? Evo. Da. I on mi dao to. Da, da. Evo, piše. Da, da. Evo, ovo je sa posvetom. Isto. Inventariju. To je za nominaciju. Da, da, to je za... delo. Kompletno vaše delo, da, da, na osnovu toga jest. Ste i nominovani za člana jest. Evropske akademije nauke. Da. Evo Oskara. E, Oskar, kažite, ko to dodelje? Pa isto, isto, evo. Evo, evo, pročitajte. U čemu se on razlikuje od pa ne, on medalja? Je, pa on je, Oskar je, za popularnost. A to su mi dali naši. Na Tesla Festu. Mm-hmm. Prve godine za Karolinu, kad sam bio. Da. Znači, ipak su priznali. Pa, prozor mi dali medalje. Mm-hmm, pa, dobro. Pa nisu mogli da izbegnu nikako. A ko dobija zlatne? Pa ima spisak tamo, govorim, to nema. Predviđeno. Pa da, pa Kinezi bi mi dali zlatnu medalju i Rusi. Nego oni po spisku podredili već i nema za mene. Mm-hmm. Rumuni su mi dali zlatnu, evo, vidjeli ste. Ovo je. Oni imaju plaketu zlatnu, ne, nemaju. To su bile ženski cefine neke, namo i one, inovatori neke. Pa dobro, ali... Dobro, pa... Ne treba, pa Rumuni ima 20 nekoliko miliona stanovnika. To biti od takve zemlje nije to. Da, nije pa, malo. Nije malo, evo piše tamo sve lepo. Vidite sad. Jeste, to su ta priznanja iz Temišvara, je tako? Jeste, jeste, evo. To je. Kažem. Samo da vidimo. Pa za generator, je li tako? Jeste. I kalorifer. I kalorifer, da. Da, da, to je iz Rumunije. I počeli smo da pričamo i o vašim istomišljenicima, ljudima koji se bave sličnim stvarima, koliko ih ima u Srbiji, da li ste povezani, da li razmenjujete iskustva? Slabo. Da, slabo. Slabo. Nema tu nešto, te organizacije. Znate kako je to? Ja sam prvi put isto gostovao na sajmu energetske efikasnosti u Požarevcu. I oni me sad ne zovu više. I zašto sam bio u zbornik, ja sam kroliv. Sa generatorom sad ove godine prošlo, ja sam zaboravio, nisu me zvali, oni mi pošalju na mail, ja zakažem i ja odem tamo demonstriram. Ove godine mene su. Jer bukvalno, tu ljudi dolaze, pričaju neke magle, pošteno vam kažem. To pričaju sve, nema konkretno napravi. Da. E, u tome razlika, u tom, je tako, koliko ja sad shvatam, mi se prvi put vidimo i prvi put sam se i ja susrela sa ovim što radite i što ste dobili, razlika je u tome što vi svaku svoju ideju, inovaciju, zamisao isprovedete u delu. Da, evo i treće sam. Ne, za razliku od čistih teoretičara da, koji to da, dokazuju formulama, da, da, crtežima i tako dalje, teorijskim pokrivanjem. A to je sve magla. Evo tri... Niste čitali kako su tri Amerikanca dobili Nobelu nagradu. Neki magnetni talas pre 1,3 milijarde miliona godina došao sad do ova. Rekao i meni se to osetio sam taj. Mislim, to je smešno. Pala krdija, mislim. Magle. Pa i Albert Einstein. Šta je Albert Einstein napravio? To je pa, teoriju. Teoriju za modernu fiziku. Nema moderna pred napraviti delo, da ja vidim to Bibliju. Mm-hmm. Razumete? To je. Inače te magle, bit će kad će, ne znam kad će to. Pa majke.
To je čudo, ba. I sad ja slušam se, tako tamo, na tim glupostima i neki potpisi drevne. Majke, pa nema plagbe. Pa recimo, dobro, gledao sam ovaj, te toplotne pumpe isto. Ona troši 8 kilota i košta 6,5-7 hiljada evra. I greš ovaj 150 kvadrata. Ja sam Draganu Patiću s Medrecu ugradio. Ovaj, ko to na struju, sad ću da mu prebacim. Na, najbolja efikasnost je na vazdu. Najbolja efikasnost je. Jer ja u kotlarnici gubim 20%. Razumem. A ti 20% je mnogo dnevno. Da znate. I onda bude najtopliji u kotlarnici. Jeste. Yes. Je tu. A treba ekti. U drugim prostorijama. Recimo, ti energiju, kad napraviš, ti mogu da sačuvaš. Ne mogu da grem nebo. Da. Pa i sunce ne greje nebo. Gori je koliko ima 50 ispod nule. Na visini. Pa ja pričam, energiju mora da sačuvaš kad napraviš. I vi o svemu tome vodite računa, kompletan taj proces, da. Imate razređeno ima sve. I u praksi, je li tako, da se primeni? Ima, pa primenio sam. Mm-hmm. Kreo sam hotel Kiseljak. Dobre. U tebe, evo imam snimljeno. Evo, Prica snimao baš. Imam intervju kod njega. I hotel Kiseljak ima 450 kvadrata. Negde visina 5 metara, negde 6. Znači, to ima negde preko 5.500 kubika. Razumete? Ali samo tamo imaš. Ima ova obična lamperija. I lim. Ništa drugo, nema nikakve izolacije. U 8 sati sam uključio moj krliver. Bila je dodela varijacima, dolazili su Nemci. Priznanja. Certifikat. Da, bom. I u 10:10 sa 9 stepeni bilo je 21 stepen. Da, za 2 sata, znači sam, toliko podigne temperaturu. To je 3 puta više otišlo. Mm-hmm, u visinu. Drugo da je to... Niža. Nije da je niža. Ne mora nekad to bude tako. Ali ona ima ventilaciju, tamo to odlazi. Mm-hmm. Lamperija redka. Da. To on šori. A toplota ide gore, to znate sami. Da, naravno. Pa to je ta priča što sam, kažem vam, evo da se seti neko ko se seti. A sad kažite mi kako se vi grejete? Ja se grem, ne grem se to, jer to mi veliko, to mi stoji tamo, to ću da... U radionici. Pa da bome, da demonstriram. Mm-hmm. I nosio sam na grejanja. Javljali se neki ljudi da se to pravi, pa ode u stanu nešto. Da. E, to hoću da vas pitam. Koliko je zainteresovanih ljudi da to ugrade u svoje kuće, u stanove, da primene u praksi, da se napravi? Gledajte, treba tu, to iz podruma treba da ide. Jedan limena se je izolovana dobro i da skreću svaki stan. Razumete? U zgradi, na primjer? I onda ventilator da bom. Mali ventilatori koji se stalno da udovavaju to. Mm-hmm. Tako da kad leti isključimo grejače, može on, da radi kao... Sa manje od kilovata air condition. Da bome. Mm-hmm. Jer podrumski vazduh je negde 15 stepeni ili tako možda. Zavisi. Ali sa 15 stepeni je lepo, prijatno. Kad se uduvava, stalo. A da li mislite da se ljudi pribojavaju možda da budu prvi koji će to da ugrade? Pa ne, hoće to. Da vam kažem nešto, ja znam, kad sam bio dečak, prvo veštačko đubre je došao u moje dvorište. I tu narod nije teo da pipne, znaš, a litra. To je bio bojkot. Neverni, to je čudo. I moj otac baci u naše njive. I kad su ljudi vidjeli, sljedeće godine je bila druga priča već. Znači, to kod nas samo tako hoće da zaživi, hoće. Će da krene to. Sigurni ste. Hoće. Biće. Daće Bog. Jer pazi sad ovaj što radi nove zgrade. Recimo. Ovi izvođači. Dobre. To da odmah ukrade. Da su gradi. A pa da, sad isto moraju da imaju te pasoše, pa energetska efikasnost. Pa daš, da, sve. To sve mora, dobro, ne ide to tako brzo i lako, ali nadajmo se da hoće. Pa znam, a to ako uzme neki, javi mi se Nemac jedan, on je mnogo bogat, multimilijarder, i hoće ja da mu njemu napravim 10 generatora. Da on finansira, ja ću da mu napravim 10. Ali bitno je da ti platiš meni, pa da ja imam dividendu posle toga. Mm-hmm. Neko, jel me razumete? Da. Da ne ubira on. I gledajte šta se dešava ovde. Dva člana komisije su bila
na oka su meni dodeljivali. I oni pričaju, u krugu jednom napravili smo krug neki u vili. Priča komentar, pa Nobel, malo pominu Nobel. Pa opet pričaš, pa Nobel. I ja prevodio sam ove, pitam šta. Kaže da je moje delo za Nobelovu nagradu. Ne mrzom. Jer on, dva člana komisije su tu iz Nobelove, što dodeljuju Nobelovu. Za tu oblast. Da. Tako da, da će Bog vidjet će. Da. Verujete vi i dalje? Da, ako ja, ne treba... Pa ja sam dobar borac. Odlično. Ne probam. Odlično. Evo, Irak sam pobedio. Odlično. Eto. Jer misli su mu otišle, ne na bolest, nego otišle na ovako. Je li to spas, je li to lek? Pa, da se... moguće, moguće. Da. Moguće i to. U glavi. Rekli ste malo pre sve iz glave, polazi. Jesu, sve. Da. Tako je. A šta, koliko košta sve to što vi radite? Vaše ideje ne koštaju, to vi imate od Boga dar i vaš rad i usavršavanje. Da, kad hoćete da nešto napravite, da se pojavite negde na nekoj izložbi, na nekom događaju takve vrste Tesla Fest. Pa plaćam 4000 kvadratni metar, ja uzem 2 kvadrata, 8000 i 1600 dinara taksu neku. I onda, prvi put kad sam išao, putovao sam. Iz Novog Sada nisam imao novac za hotel. A imao sam naftu, imam malo Peugeot. Sa karavana odnesem. I koliko traje? Pa 4 dana. Nekoliko dana i vi se vraćate u Palanku? Da, da. I sad je autobus za 2 sata, ja sam u Novi Sad izbrišao to. A sad ove godine, bio sam u Paracinu na sajam privrede i tamo sam dobio zahvalnicu. Kao da sam bio na ORB Mladost Goša. Kuna okolica. E, tako. Prolazu pored mene ovi novinari, gledaju se mene. Ne reago niko ništa to. Pa da, potrebno je određeno znanje iz te oblasti da bi ljudi mogli da primete, da prepoznaju. Sve je to unapred odeljeno. I to, sigurno to nemojte. Pa evo, Rusi bi mi dali i Kinezi, ali oni već dali medalje. I nema za mene. Oni tamo imaju spisak kako je dobila. Nemaš ti šta ja, došao neki punović ma iz Male Plane. Ono i sad, sad ti pre, sad smetaš me tu. Pa to je to, majke. Pa kaže mi jedan profesor tamo. Što je sad baš na energetskoj bitom. Sve zna čovjek. Pa nagledali smo se filmova i načitali knjiga i članaka o tome kako se to radi u nekim krugovima i kako se prave stvari malo skrajnu, ali dobro, vi za sada vešto čuvate svoje, ne dozvoljavate da vam neko ukrade ideju, a nadajmo se da će neko i da prepozna kakva je vrednost. Pa probali oni sam vrednost. Probali? Pa probali da napravu niko. Aha. Pa što nisu napravili oni? Pa ovo je vozilo. Pa ima puno onih koji su zaista pokušali to što kažete perpetu mobile kroz istoriju. Napravit ćete. Je li imate rok neki? Pa kad dođe malo do keke. E, pa koliko keke treba? Pa sad ću da vam kažem, pa treba jedno nekde oko 6-7 milijada evra. Od 4 kilovata da bude generator. Pa generator košta 4000 dolara sad je u 4 kilo generator sad. Ja njega nemam fabriku da ga lijem pa da motam pa znate što da pravite nešto. E pa zato sam vas i pitala koliko to finansijski iziskuje. Pa taj je u 4 kilo. E znate koliko... I gde biste vi to sve pravili u drugim radionicama? Pa napravilo bi se radionicima. Ale puste koliko hoćeš. Ugoši. Ima gde hoćeš i koliko hoćeš. Ovoj, to bi trebala država da uzme malo u svoje ruke. Meni ne treba, ja imam. Ja imam moje vozila mnogo, sin mi radi Mercedes, imam džipovi. Ja sve imam. 6 traktora. A ne radim ni ja za mene, samo radim usluži. Ni moj ne radim. Dokle god je loš paritet, neću da radim. Čabe, razumete? Da. Dobro, vratit ćemo se pri kraju ovog razgovora još jedan put na vaše inovacije, na vaše ostvarenja, a samo mi kažete gde ste sve radili. Radio sam jedinstvo robne kuće, mnogo sam napravio po terenu i tu sam naučio
iskovo zanat. Onda radio sam u zanatstvu isto, elektriku. Radio sam PIK tam iz Pančevo, Etlas i škola Žikica da mjavi 6 godina. Šta ste radili u školi? Tamo sam bio šef pomoćno tehničkog osoblja. Do duše to sve žene bile starije. Moje majke da mi budu, ja njima da budem šef, one radi svoj posao. Ja. Da, ali vi ste stručni bili. I pravio sam učila. Imali smo kabinet za nuklearnu fiziku. Bio je profesor Ivan Vasiljević. On je bio profesor i direktor posle gimnazije. On je bio veliki znalac. I od njega sam naučio neke prave stvari. Jer on, mi smo imali jači kabinet nego što su imali studenti u Beogradu za nuklearnu fiziku. Čak smo i nosili i učila tamo. I Đura Krmputić, ja mislim da je taj nuklearac još živ, Čičica jedan, opasan. I ja sam i pravio neka učila, tako da su se oni i oduševljavali. Ja njih pitam, oni meni teruju da i da pravim ja. Šta to treba da radi? I oni meni objasne to. Šta treba radi? I ja kad isto napravim, oni su oduševljavali. Da. Tako to. Jer su vjerovatno teško dolazili da, do... Da, da. Kažem, šta to treba da radi? A oni me kao to ventilator, neki to je. Ja i napravim oni. Bravo. To. I tako znači. I to će ti... Evo kad sam ležao u bolnici, nisam imao... samo jednu pesmicu sam. Lepo lovu. Ovaj zapamtio. Da sam imao lovku da zapišem. Ali to će možda se setim opet neki put. Celu noć sam mogu da pesme da pišem. To da ne verujete kad vam padne nešto, majke. Vi se razmišljate i na drugi način, jer eto, stvarate, vi ste stvaralac. Da li mislite da čovjek može mnogo toga zašto misli da ne može i da su mu mogućnosti ograničene, a u stvari pa da može mnogo toga? Pa pazi, posle mene em volja, em i inat me tero. Ja posle moram da kažem to. Da, razumete? Da. Jer ja sam okrenuo tu bitku. Ali mnogi posustanu i odustanu. Pa ja nisam. Pa kopam, evo sad sam radio. Mm-hmm. Ja radim, ovamo mi ova radionica se greja, druga tol velika. Negre, ja radim sad dva i kad počne noza curi, ja bežim. Da. Vunene čarape, čizme dobre imam u mene. Mm-hmm. I ja radim to, napravim, evo sad ću da nešto da... Posle. Kako vam dani prolazi, ovi zimski dani? Ja sam lovac, idem u lov. U lovi. Čipo sad smo bili na Moravu. Aha. Sad ću da idem možda i večeras. Ima dosta divi svinja ako naletim na nekog. Da ubijem. Ima, u ovom kraju? Ima svinje. Sad sam bio sa čipom po snegu. Uh-huh. U Krnjevo, mi lovimo tamo kod Trnovča. To su ima ovakvi tragovi. Kao da je mečka išla, ne svinja, majke. To je čuma. Vidjelo se pre nekoliko dana na televiziji negde... u gradskoj sredini čopor je upao na fudbalski teren i napravio čudo. Duga zima, pa traži svinja. To je dobro, imam ja dobro oružje, ja petometku pušku rusku, mislim, ali nosim i pištolj. Imate dozvole, sve? Sve, legalno, sve legalno. I to evo, imam dozvolu, sve, sa čipovana, sve, znači položeno sve. Mm-hmm. Terali su i to da polažem. Pogledajte, bio sam redovni vojnik. Bio sam komandir borbene grupe za borbu protiv diverzanta. A bio sam na ratištu 4 mjeseca. I idem da polažem, a imao sam već karabin. Idem polažem za karabin. I me zovete u svilajac, plaća neke pare. Mislim, to znam. Pa nije. Mora da se ispošte. Znate šta? To ubiva. Normalno čovjek ubiva. Pa, znam. Nešto. Otimate pare po svaku cenu. Ne valj. Otišlo. Omladina nam otišla, ljudi. Srbija nema. Srbija je zemlja za pojedince. Kažite mi o tom odnosu okoline. I dok ste radili, kako su vaše kolege reagovale. Kažete da, pa eto, 50 godina se u stvari bavite. Jeste. Inovacijama i patentima. Kako su kolege s posla reagovale, a kako vaše okruženje, pa neki, komšije, familija? Pa neki to i ne znaju što je. Mm-hmm. Pa ne znam, sam Oskara, sam to medaljica. Ovi, neki čestituju, neki ćute. Znaš, neki, pravo neki.
A nas pitaju što toliko vremena, recimo, provodite s tim... Pa to... Pa shvataju, razumeju. Pa dobro, ima koji razumeju, pa razumeju oni sve koji su bavaju sa tim, ali oni to učili u knjige i to nema. Aha. To je... Ne dozvoljavaju. Nešto drugo, da. Ne priznaju. Pa, ja kažem, Marice, evo. Kaže, jeste, 2 i 2 nije 4. Evo, vidite sam. Da, da. Tako su prokomentarisali. Dakle, na što ste najponosniji? Pa na moju unuci. Aha, koliko? Imam sad, sam dobio pre 2 meseca. Jedan ima 9 godina i oca. I oca, 3. razred, 60 kilograma. Odlično. Dobar, tako s njime. Sad ću njega malo, ne smijem da ga vodim u lovu, ali teko 14. godine, ali sve da ga povede, pa ga stavim u džip, tamo sedi malo. A da li ga uvodite u ove priče? Da li ga interesuje pa kako šta funkcioniše, voli. Pa malo za taj nivo deči? Hoće on tu, ali tu kad varim ja tu, ima i struja. Mm-hmm. Tu ja radim sa strujom. E me razume se, nije baš poželjno. Da, dete. Dete, pa ni. Da. Bolje. A ovako priče neke? Priča, voli da... Voli da radoznalost teče. Da, da. To je to. Da, pa deca su sve manje i radoznala zbog drugih nekih stvari. Pa imaju sad zabave, kompjuteri. Da, zabavu druge vrste, jasno. Aj. A ono vrijeme njihovih pitanja beskrajnih i odgovora i treba im razvijati tu radoznalost sigurno. Pa dobro, kažem vam. U svom ovom poslu, u svetu patenata, na što ste tu najponosniji? Pa evo ti, pa i pročitali ste da je patent. Dobro. 2018. godine. Da, da. I tu treba, bit će neka nagrada sigurno nešto. Mm-hmm. Treba sad da izađemo. Imam ovog menadžera, sad ću da idem kod njega. Da idemo, ima tu da se traži. Mora da podnoseš papire, tako uražno. Dobro, ja sam vas pitala za menadžera, gde vam je taj menadžer? Tu je u Smederevskoj palanci, Đorđe Petrušić. A, dobro, dobro. Oj, dobar dečko, zna engleski odlično. Mm-hmm. Čak i njemu, što je uporali njemu, da dodele diplomu i medalju za rad. Da, da. Pa svuda se poštaje gospođo rad i znanje u svetu, samo kod nas. Stvarno, pa to mora se propadne sa takvim sistemom. Ne, to je zaista posebna jedna sfera te intelektualnog rada i svojine, naročito i patenata, to je zaista posebno. Vi ste više i dublje u tome, pa znate kako je, ali treba voditi računa da se o nekoga ne ogreši, da neko ne prođe nezapaženo, da se ne dodele pomoć i priznanje nekome ko to ne zaslužuje. Pa znate šta tu? IMT, znate šta je IMT? Da, industrija motora. Nije, ima li mene tu? A? Skraćenica. Gospođa, to je skraćenica. To je prava sad. Pravi IMT. To je to izgledalo. Sreće nema. Rekli ste mi da šalju vaše patente u svet. Jeste, 126 zemlje sveta zna za palanku i mene. Znači, Teslinim putem... Pa krenuli smo negdje. Da, da. U ovoj godini pominjali ste te daleke zemlje gde se održavaju sajmovi, festovi, skupovi. Ide to redom sad. Mm-hmm. I pojavljuju se... Kinezi su zainteresovani dosta, da, Rusiji. Onda Iran. Mm-hmm. I iz Katara jedan. Katar, dobro. Multimilioner. On radi satove. Njegov sat je košto $1.000.000. A sad je $10 miliona. Kako ga promofiše ovaj Lopez? Mm-hmm. Sad je $10 miliona i sve je prodao tu napred. Da li tu isto management ima ulogu, ima, reklama? Ima. Ako se napravi brand neki od toga, onda odmah skače cena. Pa da. Jelim, to, da. A ako vi ovako nastupite, kao što ste rekli malo pre, koja radojica iz Male Plane? Da. Pa ima. Ima. Znači morate da poradite i na tom. Da. Radi se. Da. Radi se. Odlično. Ma mora. Odlično. Od kolača svi mora da imaju. Da. Da, da. Prosto. Hvala vam. Najviše. Da. Da, hvala vam najlepše, želim vam mnogo uspeha i svima bi nam bilo dragoceno da se realizuje nešto od ovih vaših ideja, zamisli, patenata,
da ne trošimo ovoliko energije, da je ne plaćamo ovako skupo. Pa jeste. Da će Bog. I da čuvamo životnu sredinu. Daš. Budite vi nama zdravi, radni i dalje. Sve najbolje vam želim. Hvala ja vama.